Hvala ti, Vesna. A u narednih 30 minuta u emisiji Ovo je Srbija, između ostalog, možete videti. Maturant Pirotske gimnazije Vladan Vasić državni je prvak u matematici u svojoj kategoriji. Ovo je, samo moram da kažem, kulminacija svega onoga što sam radio i što sam učio u srednjoj školi. Smederevci sakupljaju potpise da im grad obezbedi semafor za merenje zagađenja vazduha. Domaćin planinarskog doma u Ovčar Banji pripitomio lisicu koja se sada svakodnevno druži sa izletnicima. U selima opštine Žitorađa počela berba paprike na otvorenom. Godina veoma loša, ja ne pamtim ovo od kako radimo ovaj posao, da je ovakva godina bila. Znači, kišna, bolest, prvo od korov nismo mogli da je spasimo, jedva. Posle višemesečne pauze zbog koronavirusa, u Vršcu je sa radom ponovo počeo gradski hor. Uprkos otežanim okolnostima u kojima su se pripremali, pirotski gimnazijalci su bili veoma uspešni na nedavnom takmičenju iz matematike. Maturant Vladan Vasić postao je državni prvak u svojoj kategoriji, a osvojio je i treće mesto na Srpskoj informatičkoj olimpijadi. Brojevi i računanje su ga, kaže, zanimali od malih nogu. Od tada pa do danas sa lakoćem rešava matematičke probleme. I u tome je Vladan Vasić, maturant Pirotske gimnazije, u svojoj kategoriji najbolji u Srbiji. Ne manjka mu znanje ni iz informatike, u čemu je takođe u samom vrhu. Ovo je, samo moram da kažem, kulminacija svega onoga što sam radio i što sam učio u srednjoj školi. I ovo je najveći uspjeh koji sam ostvario na takmičenju iz matematike. Pogotovo na Srpskoj informatičkoj olimpijadi je bila žestoka konkurencija. Pošto su tu takmičari svi takmičari specijalizovanih odeljenja u jednoj kategoriji. Iza ovakvog rezultata stoje posvećenost i odricanje i dobra saradnja sa mentorima, koji ističu da je rad za talentovanim učenicima izazov, ali i zadovoljstvo, jer se dešava da đak preraste učitelja. Nekada oni dođu do nekog rešenja na možda neki elegantniji način i obradujem se kada neko tako u nečemu uspe, naročito ako je to rešenje onako u dva koraka. Vladanovim stopama idu i mladi gimnazijalci i ponosni su na uspešnog druga i učenici i profesori. Samo mogu da kažem da je Vladan dobar drugi, da je dobar takmičar, što je očigledno na osnovu rezultata. Mnogo sam mogao da naučim od njega. Mislim da je pred njim velika budućnost i da smo mi samo jedan mali delić slagalice u njegovoj biografiji koja će biti sigurno sjajna. Ovaj mladi Piroćanac je razmišljao i o studiranju u inostranstvu. Ipak odlučio je da ostane u Srbiji. Grad, kao i sama država, prepoznaje mlade talente i za nas obezbedili razne nagrade, stipendije. To je još jedan samo podstrek da i dalje nastavim sa ovakvim rezultatima. Uskoro će biti brucoš na Elektrotehničkom fakultetu u Beogradu. Ostao je jer smatra da njegov trud nije nevidljiv. Mala Minja Matić iz okoline Kragujevca boluje od retke i progresivne neuromišićne bolesti spinalne atrofije. Lek koji prima sada, Spinrazu, koji je o trošku države, dostupan je u Srbiji. Nadu za izlečenje daje nova i skupa genska terapija za koju je potrebno 2,4 miliona dolara. Da Minja dobije bitku za život, potrebna je humanost svih nas, priča Nevenke Đelić. Nema ni godinu dana, a već se bori za svaki novi dan. Radost mladih roditelja samo 3 meseca od Minjinog rođenja zamenila je strepnja. Devojčica nije mogla da podigne glavu, slabo pomera i ruke i noge. Mi smo odveli kod doktora u Beogradu i posle 10 dana je nama stigao rezultat koji je potvrdio da Minja boli spinalna atrofija mišića, tip 1. To je zaista bio jako veliki šok za nas i našu porodicu. Minja je ubrzo počela da prima Spinrazu, lek koji zaustavlja progresiju bolesti. On je održava u životu. Živka i Ivan lavovski se bore za svaki njen osmeh. Uz instrukcije lekara iz Tiršove rade sa njom vežbe. Aparat joj pomažu da diše. Sve nade polažu u novu gensku terapiju koja se prima jednom do druge godine života. Ta terapija bi joj pomogla da Minja samostalno drži glavu, da sedi, da puzi, da se rotira. I nadamo se da će jednog dana moći da hoda. Što se pripremi terapija, više će delovati na nju.
Za terapiju i lečenje u Americi potrebno je 2 miliona 400.000 dolara. U prikupljanju sredstava pridružili su se Kragujevčani i mnogi drugi. Stvarno nam treba velika pomoć. Ne bi bez tih ljudi koji su se uključili i koji će zdravlje Bože tek da se uključe, nećemo moći sami da uradimo ništa. Mislim, stvarno je cifra dosta velika. A da Minja ode na lečenje na vreme, potrebna je solidarnost svih nas. Matići se bore za svoje dete. Mi smo tu da im pomognemo. U Nišu, koji je od početka epidemije bio jedno od najvećih žarišta, situacija je trenutno stabilna, pa su od 5 COVID objekata u kliničkom centru 4 vraćena u normalan režim, a očekivani drugi talas ova ustanova dočekuje spremno. Sa 50 COVID pacijenata, od kojih 8 na intenzivnoj nezi, situacija u Niškom kliničkom centru sasvim je stabilna, pa je iz COVID-a u ne-COVID sistem vraćena i klinika za pulmologiju. Trenutno je samo nova zgrada kliničkog centra u Nišu COVID objekat. Očekujemo u toku ove ili početkom sledeće nedelje prelazak u COVID sistem infektivne klinike, koja je završila, pri kraju su tu građevinski radovi koje smo imali i strateški isplanirali za ovaj period kako bismo na jesen imali jednu dosta funkcionalniju zgradu infektivne klinike. Niški klinički centar, čiji novi deo u građevinsko-tehničkom smislu ima izuzetno dobre mogućnosti za organizaciju u situacijama kakvu je donela korona, nedavno su obišli i italijanski lekari, čija zemlja podnela najveću žrtvu na početku epidemije. Dobili smo puno pohvala i nekih, da kažemo, lepih reči da je organizacija ovoga ovde zaista na jednom visokom nivou kakav je možda očekivani za razvijene zemlje Evropske unije. Oni su bili, moram reći, vrlo fascinirani zaštitom i stepenom zaštite i korišćenja zaštitne opreme od naših lekara, zatim organizacijom crvenih zelenih zona, organizacijom kretanja. Neki izveštaj koji sad stižu jeste da su oni vrlo zadovoljni i da su i oni puno toga će primeniti u organizaciji svojih zdravstvenih ustanova tamo u Italiji. Vesti o značajnom smirivanju stižu i iz Niškog doma zdravlja. Dnevno imamo negde oko 150, ako uzmemo pregleda, od toga nemamo skoro ni jedan pozitivan PCR test, što je izuzetno dobro za Niš. Ranije smo imali preko 600, što jasno ukazuje da je trend smanjen. A sa dobrim vestima i poziv prvenstveno starijima od 65 godina i hroničnim bolesnicima da se obavezno vakcinišu protiv sezonskog gripa kako se situacija ne bi dodatno komplikovala. Prve količine očekuju se za 20 dana. Septembar je u istraživačkoj stanici Petnica posvećen osnovcima. Kroz letnju naučnu školu ZOPRE zbog epidemije proći će 200 učenika 8. razreda iz gradova Srbije. U Petnici su trenutno 52 osnovca. Letnju naučnu školu pohađaju uz posebne protokole ponašanja, poštujući mere epidemiološke zaštite. Maksimalna veličina grupe je 6 do 7 polaznika i oni rade laboratorijske vežbe tako na različitim mestima, a kada slušaju predavanja u velikim grupama, oni su na polju, na distanci i tako zapravo pokušavamo da maksimalno smanjimo rizik od prenošenja potencijalne zaraze. U letnjoj školi predavanja o naučnim fenomenima su zanimljiva i aktuelna. Svi učenici upoznaju osnovne naučne metode i principe istraživanja, a onda vežbaju u laboratorijama birajući program svog interesovanja. Podelili su nas i čak i u parove i svako je dobio svoju temu u skladu sa svojim interesovanjem ovde. Mada u Petnici nije toliko bitno tvoje interesovanje, već da te nauče kako da istražuješ da bi ti to pomoglo u daljem obrazovanju. Došao sam sa svojim nekim interesovanjima, a to su programiranje, robotika i elektronika, ali u Petnici sam i proširio svoje interesovanja. Ovde je svaki predmet zanimljiv i juče sam bio na geografiji, za koju nisam mislio da će biti naročito interesantna, ali ispostavilo se da je bila jako zanimljiva. Školu u Petnici želeo je da pohađa nekoliko puta više osnovaca iz Srbije i regiona. Posle 35 godina njenog rada nema dece iz drugih zemalja. Nažalost, mi sada imamo decu samo sa teritorije Srbije. Nismo želeli, naime, ni njih, ni njihove roditelje da izlažemo
problemima koji bi možda bili kod prelaska granica, jer režim u vezi epidemije se menja iz dana u dan i postoje rizik da nekoga gurnemo u izolaciju, karantin i slično u vreme kada im je škola krenula. U Petnici je trenutno druga smena polaznika letnje naučne škole. Biće još dve grupe osnovaca u septembru. Iza njih će važiti posebna pravila ponašanja u zavisnosti od aktuelne epidemiološke situacije u Srbiji. U okviru kampanje pod nazivom Mesec za čist vazduh, građani Smedereva ovih dana potpisuju deklaraciju kako bi se izjasnili o potrebi rešavanja problema zagađenja u svom gradu. Akcija traje do 15. septembra, a do sada je prikupljeno više od 3000 potpisa. Borba za čist vazduh u Smederevu ne prestaje. Inicijativa Crveni bedževi brojnim akcijama animira Smederevce da se aktivno uključe u kreiranje javne politike na temu zagađenja. Obezbeđena je i takozvana kocka čistog vazduha, gde mogu da pogledaju kratku video animaciju o zagađajućim česticama, ali i da obraduju svoja pluća zdravim vazduhom. Da vidi vlast da stvarno treba čist vazduh. Ako nemamo čist vazduha, oni stvarno nemamo i pluća čista i ne mogu da dišemo. Gušimo se. Prvo želim da dam svoj privatni, porodični, gradski doprinos ovom gradu, posebno mladima, vama, da dam podstrek da treba da se borimo protiv ove situacije u ovom gradu. Deklaracijom za čist vazduh od gradske uprave će se zahtevati da se na trgu postavi semafor koji će u svakom trenutku pokazivati koliko je realno zagađenje. Građani još uvek nedovoljno znaju o tome kako da prate kvalitet vazduha, kako mogu da se informišu o tome, a tek kako mogu na njega da utiču. Odgovornost je na svakom pojedincu, ali je i dužnost svakog od nas da probamo zajedno da utičemo na donosioce odluka da se obezbedi bolji kvalitet vazduha ovde. Naravno da mislimo da je to moguće i zato se borimo. Veliki doprinos akciji daju i mladi volonteri i školarci. Smedereci jesu raspoloženi zato što je ova tema goruća što se tiče Smedereva i svi su zainteresovani za to. Uglavnom treba malo da se privuče pažnja kako bi ljudi želeli da saslušaju. Ja sam već odlučio da počnem i da šetam po gradu i da molim ljude za potpise da bi imali svi čist vazduh u Smederevu. Vazduh u Smederevu je treća kategorija već godinama unazad. Organizovane su brojne akcije kako bi se skrenula pažnja lokalnih vlasti koja još uvijek nije preduzela sve korake u rešavanju ovog problema, kažu organizatori. Javno preduzeće Vojvodina šume svakog drugog meseca organizuje akcije čišćenja divljih deponija u Deliblatskoj peščari, koja je zaštićeni deo prirode i najveća kontinentalna peščara u Evropi. U akciji su im se pridružili zaposleni iz Pokrajinskog zavoda za zaštitu prirode. Jedan od najlepših delova Deliblatske peščare je Labudovo okno, koje je najveće stanište ptica na Dunavu. Prethodnih meseci, kada je bio visok vodostaj, reka je ovde donela mnogo različitog smeća. Tek kada se voda povukla, može se videti koliko ljudi svojim neodgovornim ponašanjem uništavaju prirodne lepote. Mi zaista se trudimo da ovakva mesta očistimo, da ona budu dostupna negde i široj javnosti, odnosno i lokalnom stanovništvu. Ovde bi umesto ovog, da kažem, nekog smetlišta, kako ovako sad izgleda, mogla biti možda i neka manja plaža ili neko pecaroško mesto za lokalce. Obala je na ovom mestu dugačka 8 km i samo za jedno prepodne radnici su napunili 200 džakova đubreta, a najviše sa PET ambalažom koja će se dati na reciklažu. Mi smo svaki put voljni da organizujemo ovakve akcije kada čuvar šuma prijavi veću količinu otpada na svom reonu. Akcije organizujemo redovno i ovim putem želeo bih da probudim svest kod ljudi da ne bacaju otpad niti u šume niti u reke, zato što mi stvarno imamo velikih problema sa otpadom u šumama. Ovo mesto je najveće okupljalište ptica koje prelete i do 7000 km i baš ovde vole da predahnu, jer je Dunav plitak i pruža im sve što treba za kraći odmor. Pojava divljih deponija su uvek problem, ne samo za lepotu predela, za staništa koje ugrožavaju, već i za pojedine vrste koje na tom prostoru borave, jer mogu na osnovu kretanja pod tim smetlištima, da se ozlede, da nešto progutaju, čak i da uginu mnoge vrste životinja koje jedu delove tog otpada. Zaposleni u Vojvodina šumama opominju da je neophodno da svi zajedno mnogo više brinemo o zaštiti životne sredine i da naše lepo životno okruženje ne ugrožavamo divljim deponijama.
A netaknuta priroda Radan planine privlači sve više turista. Za dolazak većih turističkih grupa potrebno je izgraditi put koji bi spojio lepote Topličkog i Jablaničkog okruga. Radan je i prolom banja sa svojom lekovitom vodom prve zadužbine Stefana Nemanje, nalazište Caričin grad, Brankova kula, Đavolja varoš, ali i voćnjaci, livade i prelepe šume. Ovaj šum vode, crku ptica, ovo zelenilo. Ne znam, na kraju ja ovdje kad dođem, dolazim vrlo često, ja se vrlo, ostanem bar pola sata, pa ja da imam krilo da letim, pa onda bi poletela. Imam neku snagu, dobijem neku energiju iz ove prirode. Ovde živi oko 1200 različitih biljnih vrsta, od toga 550 endemskih i više od 500 vrsta životinja karakterističnih samo za ovo područje. Tu je jedinstveni vodopad Ripivode i spomen obeleži junaku Topličkog ustanka, poručniku Dimitriju Begoviću. Ovde planiramo da napravimo jedan mali spomenik, amfiteatar, da podignemo jedan veliki krst na ovoj steni koji vidite iza mene. I tu bi dovodili planinari i ekskurzije. Da bi ljubitelji Radana mogli da vide sve ove lepote, potrebno je uraditi i put koji bi spojio pet opština Jablaničkog i Topličkog okruga. Očekujemo da se izradi put do ovde, da se produži do Đavolje varoši, do Caričinog grada, tako da ovo mesto stvarno postane jedno mesto i kao raskrsnice gde se sreću ekskurzije i obilaze i ovu istorijsku vrednost kao što je Begovića grob. Projekat saobraćajnice je urađen, a prema najavama iz Puteva Srbije njegova izgradnja očekuje se naredne godine, kada bi trebalo da se povežu Caričin grad i Đavolja varoš, kao i prolom Lukovska i Kuršumlijska banja s jedne i Sjerinska banja s druge strane. Jedna mlada lija postala je stalni gost planinarskog doma u Ovčar banji. Brzo se pripitomila i sada se druži sa turistima. Dođi, ljubavi. Čim iz šume čuje Slavkov glas, stiže na doručak ili večeru. Veruje mu i sve što je ponudi, pojede u slast. U podnožju kavlara upoznali su se pre dva meseca. Ja sam im bacao hranu ovako daleko, nije htjela da priđe. Posle toga se pripitomila i jedem iz ruke i tako. I pozira, naiđu turisti, ona izađe tu, slika se i tako. Sad je dobro. Ničak se ne boji? Ne. Sad svako može da je hrani iz ruke. Znatiželjna Slavkova riđa drugarica svakoga dana provede po nekoliko sati sa gostima planinarskog doma. U početku je bila nepoverljiva, ali se sada u pravom smislu odomaćila. Jedino podvije rep zbog domaćih životinja, ali je to samo nakratko obeshrabri. Leposava često svrati i kod komšija, koji joj nestašluke brzo oproste. Ulazi u gepek, penja se preko kola. Ukrala tabakeru, krade me redov za pecanje i posle idem i urim za njom. Uđe u čamac i pokupi sitne ribice iz kofice i tako. Znači, nema šta ne krade. Ja sam nalazio gostima ovde iz doma. Ukrade papuče, ukrala kupači. U tu priču uverio se i naš snimatelj, jer je sunđer sa mikrofona, koji je Leposava začas uzela, morao da traži po šumi. Gledate emisiju Ovo je Srbija, u nastavku možete videti. U selima opštine Žitorađa počela berba paprike na otvorenom. Godina veoma loša, ja ne pamtim ovo od kako radimo ovaj posao, da je ovakva godina bila. Znači, kišna, bolest, prvo od korov nismo mogli da je spasimo, jedva. Posle višemesečne pauze zbog koronavirusa, u Vršcu je sa radom ponovo počeo gradski hor. U narednim minutima poljoprivredne teme. U selima opštine Žitorađa u toku godine proizvede se na hiljade vagona raznog povrća, najviše bostana i paprike. I dok bostandžije već podvlače crtu, proizvođači paprike na otvorenom tek ovih dana počinju berbu koja kasni 15 dana zbog nepovoljnih vremenskih prilika tokom leta. Iako se proizvodnjom paprike bave decenijama i generacijama, veliki broj proizvođača ove sezone nije uspeo da se izbori sa korovima i bolestima.
Zbog toga na mnogim parcelama ili nema uopšte roda, ili je što je češći slučaj znatno umanjen u odnosu na prethodne godine. 5 puta manje prinosi nego li prošle godine. Cena otprilike isto 10 dinara gore, ali su prinosi mnogo, mnogo niži. Godina veoma loša. Ja ne pamtim ovo od kako radimo ovaj posao, da je ovakva godina bila. Znači, kišna, bolest, prvo od korov nismo mogli da je spasimo, jedva. Da se paprika zacrveni zbog manje sunca tokom leta, čekali su 15 dana duže nego obično. Sve što oberu prodaju najčešće u samom selu. Mnogi se pitaju hoće li sa ovakvim rodom uspeti da pokriju troškove proizvodnje koji su uvećani do nekoliko puta. Mnogo više košta što se tiče zaštite i prihrane. Kupaca ima, znači ti su stalni kupci iz Užica, Novog Pazara, Niša, tako da sa plasmanom robe nemam nikakvih problema. Zbog ovakve situacije sa paprikom i čuveni Smederevci još uvek uglavnom miruju, a pečenje paprike i priprema ajvara, neizostavnog specijaliteta gotovo svakog domaćinstva, tek slede. Koliko je izvesno da će mnogi proizvođači ostati bez očekivane zarade, nema sumnje da će i kupci imati manji izbor uz uvećanu cenu. Paprike ima otprilike za još 10 dana i to je to. Posle toga biće nestašice. Prva berba će da počne. Ja mislim sa tom berbom i će da završimo. Godina za zaborav za većinu malih i srednjih proizvođača povrća u Dobriču mogla bi da postakne još neke da umesto na plodnim oranicama egzistenciju potraže na nekom drugom mestu, što je do skora bilo nezamislivo. Slični primeri mogu se videti u većini topličkih sela. Posle nekoliko meseci i mnogobrojnih otkazanih javnih skupova, prva manifestacija u Vojvodini bila je Pasuljijada u selu Đali smeštenom na samoj granici sa Mađarskom. Učesnici iz svih krajeva Srbije. A spremao se pasulj na desetine različitih načina. Jovan Pantelin iz Novog Kneževca član je jedne od blizu 50 kulinarskih ekipa koje su učestvovali na Pasuljijadi, manifestaciji koja se već 9 godina održava u pograničnom selu Đala, jednom od najsevernijih mesta u Srbiji. Učesnici su satima pod otvorenim nebom pripremali namirnice i kuvali pasulj na razne načine. Pa treba vremena, treba pažnje i jako puno znanja. A neka tajna? Ima. Svako ima svoju tajnu. Pasulj se kuva u velikim kazanima, malim kutlićima i grnčarskim ćupovima. Svaki kuvar se trudio da napravi domaći pasulj po sobstvenom receptu i ukusu. Za dobar pasulj treba kvalitetno dimljeno meso, butkice, dimljene kosti, rebarac i onda i kvalitetan pasulj. I još a leva paprika da bude kvalitetna. Prvi put na Đalu, čuli smo da je nešto pasuljada jako lepo i dobrom ambijentu, na lepom mestu i došli smo malo da probamo. Pasuljada u Đali više je revijalni nastup i druženje, manje takmičarskog karaktera. Ipak sudije su bile tu i ocenjivale kvalitet specialiteta od pasulja. Ni malo lak zadatak jer je bilo 50 različitih jela. Koristimo sve ono, biber, so, sve ono što je paprika, pa sve ono što je navik, bejli luk, šta. Ali neki koriste i neke, šta ja znam, žalfiju, pa ko zna šta ne koriste ljudi, ko kakav ukus ima. Đala je selo u opštini Novi Kneževac u neposrednoj blizini granice sa susednom Mađarskom, malo mesto sa blizu 600 žitelja, koje upravo ovom manifestacijom pokušava da skrene pažnju na sebe. Ove godine došli su učesnici iz svih krajeva Srbije. Kako zamišljate budućnost ove manifestacije? Pa mislim da se nastavi i naravno da se omasovi i sledeće godine, pošto nam je jubilej, očekujemo mnogo više ekipa i možda čak i ne ovde, nego na drugom prostoru da bi mogli što više ekipa da ugostimo. Domaćini su ovom prilikom birali i koja je najbolja domaća rakija severa Banata, a jednodnevno druženje kulinara u Đali završeno je gozbom gde je naravno glavno jelo bio pasulj. U Knjaževcu je počela rekonstrukcija vodovodne linije i izgradnja atmosferske kanalizacije u glavnoj gradskoj ulici, čime će biti rešeni dugogodišnji problemi. Radove finansira lokalna samouprava u okviru svog projekta za poboljšanje vodosnabdevanja u gradu i seoskim mesnim zajednicama.
Na delu ulice Knjaza Miloša oko kružnog toka na Niškom putu čak i posle slabijih kiša voda je godinama redovno plavila i kolovoz i trotoare. Bude stvarno kao poplava. Dole gde su oni taksi vozila se sakupi voda i ne može se prođe. Deo peska, šljunka, malte ne zatrpa ulicu. Projekat predviđa izgradnju nove atmosferske kanalizacije dužine 162 metra kao i zamenu starih vodovodnih cevi u dužini od 450 metara. Uskladili smo rad u dve smene, po potrebi ostajemo znači, i duže, tako da smo sada trenutno u dobrom tajmingu i smatramo da će to biti do kraja meseca. Vrednost radova je 12 miliona dinara, finansira se kompletno iz opštinskog budžeta. Odmah nakon završetka radova na rekonstrukciji vodovodne mreže, radi se kompletna rehabilitacija ovog dela ulice Miloša Obilića i nastavljamo radove na uređenju atmosferske kanalizacije i na delu puta od Knjaževca prema Nišu, takođe kroz sam centar grada. Do završetka radova ulica Knjaza Miloša biće zatvorena za saobraćaj vozila, osim za ona koja snabdevaju prodavnice i ugostiteljske objekte. U toku su završni radovi na izgradnji obilaznice oko gradskog groblja u Leskovcu. Reč je o važnoj saobraćajnici koja deli Svetoilijsko groblje na stari i novi deo. Problem u radovima su pravili imovinsko-pravni odnosi koji u jednom manjem delu još nisu rešeni. Ukupna dužina je gotovo 700 metara, a vrednost investicije koju finansira grad Leskovac je 22 miliona dinara. Imamo asfaltiranje jedne deonice od 420 metara koja podrazumeva i izgradnju atmosferske kanalizacije. Tu smo morali da radimo potporne zidove da bi se uopšte desilo asfaltiranje. Sve je to završeno i ugradnja tampona i višnjaka i danas ide ugradnja završnog sloja asfalta, a sutra se očekuje asfaltiranje i drugog dela obilaznice oko groblja u dužini od 115 metara. Posle višemesečne pauze u Vršcu je počeo ponovo da radi gradski hor AS. Od osnivanja 1998. godine nije bilo ovako duge pauze u radu hora, pa su se pevači i dirigent zaželeli i pevanja i druženja. Uz poštovanje preporučenih mera, početak rada obeležen je druženjem i upevavanjem na Vršačkom bregu. Pozitivna atmosfera, druženje i pesme obeležili su ponovni susret članova gradskog hora AS. Uželeli su se, kažu, i proba i pevanja. Imali smo probe sve do marta meseca i jako sam bila srećna, jako sam to ozbiljno shvatila, redovno sam dolazila na probe, jer stvarno volim da pevam u horu. Zato mi je sad jako drago što smo se sad okupili ponovo i što ćemo nastaviti sa probama. Mi se jako lepo slažemo i jako se lepo družimo i mislim da na jedan vrlo lep i konstruktivan način provodimo svoje slobodno vreme, tako da smo svi radosni da smo se danas ovde ponovo sastali, da probamo da obnovimo naš repertoar. Radit će se i uvežbavati nov repertoar, ali uz poštovanje svih preporučenih mera. Naše prostorije će biti spremne, dezinfikovane i naravno da nećemo svi tog istog dana doći, nego će posebno da radimo po glasovima, tenori i soprani, jedan dan, drugi dan, alti, baritoni, imaćemo svi maske. Pokušat ćemo da vidimo kako to izgleda sa maskama pevanje, jer ja vidim da svi razgovaraju i da se dobro čuju i s maskama. Gradski hor AS osnovan je 1998. godine na inicijativu profesorke Anđelke Sučević, entuzijaste i zaljubljenika u horsko pevanje. Rad i upornost doneli su im pobede na brojnim takmičenjima u zemlji i inostranstvu, zlatne i srebrne medalje. Ja sam tu preko 20 godina, ja imam najveći staž u horu. Hor je nešto što mene ispunjava, znači mi puno i savjetujem svakom da dođe, da se družimo, da pevamo. Danas gradski hor AS predstavlja značajnu kulturnu vrednost Vršca i Banata i ansambl bez kog se u ovom regionu ne može zamisliti ni jedna veća kulturna svetkovina.
Već treću godinu za redom grad Čačak je domaćin Dunav osiguranje sportskih igara mladih. Poslednji grad koji je u okviru ovogodišnje sezone igara posetio karavan radosti i prijateljstva je Kikinda. U tom gradu je nakon takmičenja na nekoliko sportskih terena finalizovan spisak učesnika velikog državnog finala koje će se naredna tri vikenda od petka do nedelje održati u Brzeću na Kopaoniku. Svi smo pobedili kada okupimo veliki broj dece, kada oni putuju, kada se druže i kada u svojim školama pričaju o tome kako su se proveli igrajući fudbal, košarku, odbojku, šah ili bilo koji drugi sport. Bez mladih to nije floskula, bez mladih nema ni budućnosti u svakom segmentu, posebno u sportu. Dakle, u tom uzrastu najvažnije je da se igraju, da vole sport, da zavole sport. Nove priče iz Srbije u emisiji Ovo je Srbija i sutra oko 15 časova. Hvala vam na pažnji i doviđenja. Vidimo se sutra.